izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. I kao što smo rekli na početku emisije, nama su se pridružile u studiju dve mlade glumice sa kojima ćemo danas govoriti o novim projektima na kojima rade. Tako je, Aleksandre, danas sa nama Marta Bogosavljević i Tatjana Dimitrijević. Dobar dan i dobro nam došla, devojke. Dobar dan, bolje vas našle. Prvo, mnogo vas je lepo videti, ovo je kao, bilo kao... Kao hor, da. Jeste se dogovarali. Vežbale smo. Da, vežbale smo, tako je. Da, da. Vidi se, vidi se, da, da. E, kako ste danas? Odlično, vi. Evo i mi smo odlično, hvala na pitanju. Sofija, kako ste? Jesmo odlično? Nisi me pitao uopšte danas. A evo, ja odgovaram. Malo me boli glava, ali okej. Okay. Ali dobro. Hoćeš da neko pitanje za svoje koleginice? Evo pa, dopustit ću. Da krenemo od Tatjane. Igraš u musiclu Company. Tako je. To je musical koji je izveden na Broadwayu 1970. godine. Prvi put, tako je. Tako, prvi put. Kakav je osjećaj bio biti deo ovog projekta ovde kod nas? Prvo, proces je bio jako zahtevan, zato što je muzički materijal težak. Premijera nam je bila 15. marta, imali smo prvu reprizu 25. marta i sljedeće izvođenje je 31. marta. Ja sam jako zadovoljna i srećna što sam deo tako jedne velike i posebne ekipe. Mi smo jedan pravi tim koji je okupio pre svega Nebojša Bradić, dirigentkinja Vesna Šouc, divan autorski tim, tako da srećna sam i zadovoljna. Ti tumačiš jednu od uloga od Robertovih Izabranica, ali tako? Tako je. Njega igra Slaven Došlo. Slaven Kakav Došlo. Je Slaven, da, za, Slaven za saradnju? Slaven je fenomenalan. Ja sarađujem sa njim već nekoliko godina u pozorištu na Terazijama. Ovo nam je možda četvrti ili peti projekat zajedno. Pa ovako, on u tom komadu puni 35 godina i na svoj 35. rođendan ima razna preispitivanja. Ta preispitivanja se svode na to da li da bude u braku, da li da ostane sam, da li da ima devojku i to su jedna važna životna pitanja. Ja igram Keti, jednu od devojaka sa kojima se on viđa, međutim, on je, mogu da kažem, emotivno nezreo i nedostupan i kaže... Sada sam starac. Nastavno slobom. Ostaću se uzdržana za to. Ja ništa nisam čuo, nastavi. I on, baš za moj lik, kaže, ona je Keti, kada me predstavlja, ona je najbolja. Znači, on je svestan da je ona jedan dobar, ajde da kažem, materijal za vezu, za brak, ali prosto propušta tu šansu. Moj lik se vraća u jedan mali grad, rešila je da se uda i da se posveti pravom životu. Kako kaže, ne želim više da jurcam po ovom gradu i pretvaram se da stvarno živim. A radnja je smeštena u Njujork. Ogroman grad. U jednom songu se kaže, to je stranaca grad. Znači, pričamo pored tih važnih tema braka i o Njujorku gradu koji nudi velike mogućnosti, ali za druge strane nudi da se čovjek izgubi u njemu, izgubi sam sebe. Marta, ti također imaš zapaženu ulogu u jednom mjuziklu, ali ja moram da krenem od jedne druge predstave koja je malo novija. Imaš ulogu u predstavi Kako sam naučila da vozim, gde igraš sa Svetozarom Cvetkovićem. Ja bih da nam ti otkriješ nešto malo o tome, jer sam ja videla da kada je izbačena premijera, pa sljedeće igranje, pa i ono sljedeće, da je to sve bilo rasprodato ovako. Jeste, to je istina i puno mi je srce što je takva situacija. Baš je to, 17. marta smo imali premijeru i odlično je prošlo. I imali smo nastavak reprize 22. i 25. marta i očekuje nas sada 9. i 15. aprila još dve reprize igranja. I to je jedan divan proces i taj tekst je jako važan i osetljiv i kao tema. Taj tekst je dobio Pulitzerovu nagradu 1998. godine i OBI nagradu za najbolju dramu. I tada je izveden 1998. godine prvi put i bilo je mnogo nekih raznih izveđenja i na Off-Broadwayu i u Sloveniji i u Hrvatskoj. Kod nas je prvi put sada postavljen. Napisala ga je Pola Vogel u režiji Tare Manić i Svetozar i ja igramo. I Tara je taj tekst 2,5 godine pripremala, tražila, nameštala kako Andrej i Tara su se dogovarali dugo kako će to sve biti, da li će biti to. I kada je pronašla taj tekst, bila je sigurna da je izabrala pravu stvar i hvala joj na tome jer smo imali 2 meseca divnog procesa. A jedna zanimljiva činjenica da je Svetozar
99. godine, ja se tada još uvek nisam rodila, bio upravnik Atelje 212 i tada je pronašao taj tekst i želeo da se taj tekst radi u ateljevu. Međutim, nije se igrom slučaja to postavilo i posle 25 godina se desilo da je to radimo, taj tekst i da je on igra Teču. I to su neke stvarno sklop okolnosti onako čaroban i bilo mi je divno u tom procesu zaista i mislim da želim i pozivam ljude da pogledaju tu predstavu zato što taj tekst je nekako dosta složen i temeljno je mnogo tu stvari. Mnogo je lepo predstavljeno nešto što se svakodnevno dešava i vrlo je blizu nas, a svi mi zamišljamo da je to negde tamo daleko ili mislimo da je crno ili belo i nekako plastično gledamo na te stvari, a te stvari su vrlo složene i ne mogu se baš uvek lako prepoznati. I mislim da, posebno što su i danas te teme nekako učestale, da je važno pogledati ovu predstavu, ne zato što ja igram u njoj, nego je stvarno, mislim da je važno i da je ohrabrujuće i da je u trenutku kada je ljudima teško da budu glasni i da budu hrabri za neke stvari, ovo upravo tekst koji ljude ohrabruje na taj korak i mislim da je to jedna divna stvar i setit ću se šta sam još htjela da kažem. Ali ja ću dodati, ja sam gledala predstavu, bila sam na premijeri i pozivam također ljude da gledaju predstavu zato što je jako potresna, jako emotivna i ljude će zaista naterati na razmišljanje. Da. Moram da kažem, Tara je stvarno nekako vrlo suptilno, tražili smo taj jezik, mislim, Tara ga je već imala u samom startu procesa, znala je kako bi želela, u kom smeru da se krene, u tom ulicom smo nekako i krenuli, svo troje, ali vrlo je to sve suptilno i nežno i to je i tekst i režija koja ne pokušava da parira stvarnosti, a stvarnost je mnogo strašnija od svega što se dešava u toj predstavi. Mislim da to koliko je zapravo suptilno podstiče jaku maštu gledalaca u tom trenutku da to bude još sve strašnije od onoga šta se trenutno dešava. I mislim da je to neka jaka, neki ljudi imaju čak i fizičku reakciju posle predstave da im stvarno bude onako teško i loše kada vidiš kako se to razvije. Jer je to jedna situacija puna ambivalencije. Ti tu imaš odnos i ljubavi i podrške i srastanje jedne mlade devojke u ženu i odnos gde se neke granice ruše i gde se prave neke greške, pa je posledica toga greška u ličnosti jednoj koja se desi i posledica traume koja postoji. Vrlo je to složeno i mislim da treba biti svestan kako to zaista izgleda. Ja dok se nisam srela sa ovim tekstom, ja sam takođe mislila da to negde tamo u daljini je drugačije i da drugačije se dešavaju stvari u životu, a nije baš tako. Tako da i mene oplemenilo na neki čudan način. Samo dok govoriš o predstavi, već sam se zamislila, a mogu da zamislim samo kako će biti kad je budem gledala. Kako je bilo sarađivati sa Svetozarom? Bilo je čarobno. Ja nisam, Svetozar i ja smo se upoznali na jednom snimanju filma Vuda će proći put. To je bio debitantski film Nine Ognjanović. I tada nismo imali zajedničku scenu da smo sada imali neku, da kažem, bližu saradnju, ali smo bili tamo na planini nedelju dana, zajedno doručkovali, ručali i tako dalje, provodili smo vreme, ali nismo bili u nekom neposrednom kontaktu. I bila je jedna smješna situacija koja sam ja njemu ispričala kad smo počeli da radimo. Upoznavali smo se i tog dana kad smo došli na set i sad mi ono mladi pilići stigli i kao da dobar dan, dobar dan i sad tu se redom upoznajemo svi sa članovima ekipe i pruža ruku u Cvele, ja kažem Marta i kao Cvele, ja sam sad u trenutku pomislila, ne znam iz kog razloga, da se on meni predstavlja kao lik koga igra jer u tom trenutku bio u kostimu i kao samo što nije krenuo dubl i kao kako? I on kao Cvele, Cvele. Ja kao, aha, dobro, doviđenja. I baš sam htela da propadnem u zemlju, bilo mi izuzetno neprijatno. On se toga ne seća. Eto, na svu sreću, dosta smo se nasmijali kad smo o tome pričali. Ali je ovaj rad, proces bio divan i čaroban i nekako sam mu zahvalna na poverenju koje mi je dao
I ja sam ga njemu pružila i osetila sam da je to pravi put i baš mogu da kažem da mi je ovo jedan od najlepših, ako ne i najlepši proces i saradnja. I koliko god je teška ta tema, nije mi bilo opterećujuće ni jednog trenutka. I mislim da je to stvarno stvari, da se tako toliko stvari poklopi u jednom procesu, mislim da se to retko dešava i vrlo sam zahvalna. Tatjana, ti igraš u velikom broju mjuzikla u pozorištu na Terazijama. Kako ljudi kod nas reaguju na mjuzikl? Tako što se u prva tri dana prodaje karata, evo i Marta je svedok, rasprodaju sve karte. I meni je jako drago što ljudi dolaze po više puta da gledaju jednu te istu predstavu. Nekako, pozorište na Terazijama je jedna magija koja je okupila ogroman broj talentovanih, divnih i onako plemenitih ljudi, slobodno tako mogu da kažem. Mi imamo i baletski ansambl, orkestar, hor, divne glumce, radimo divne komade na jedan jako profesionalan i posvećen način. Ja sam stalni član pozorišta na Terazijama već 2,5 godine, tamo sam 8 godina, igram u velikom broju mjuzikla i mogu slobodno da kažem da sam svoj život posvetila mjuziklu. Ja se izvinjam što će upasti, ali malo pre ste pitali Tatjanu za ulogu u predstavi Kompani za saradnju sa Slavenom. Ja bih toplo preporučila predstavu. Oni u mnogim predstavama igraju par, ali predstava sa druge strane jastuka. Sa druge strane jastuka, da, u aranžmanima Bajaginih pesama je nešto gde oni stvarno imaju takvu konekciju gde ja poželim da budem sa njima na sceni. Toliko su čarobni, ja sam to predstavu gledala više puta. Vrlo je to jedan simpatičan koncept i stvarno bih svima preporučila da to pogledaju. Devojke, hvala vam puno što ste bila danas sa nama i hvala vam na ovim informacijama da naši gledalci znaju kada mogu da pogledaju ove predivne predstave o kojima smo pričali danas. Hvala vama. Hvala vama na pozivu. Hvala vam puno.